Jedno od možda najzauzetijih javnih preduzeća ovde u našem gradu jeste svakako javno-komunalno preduzeće Kruševac. Mnogo toga se radi, a deo radova i deo aktivnosti ovog jutra predstavit će nam direktorka preduzeća Snežana Radojković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da li je zima, da li je leto, potpuno je nebitno, radite punom parom, na gomilu projekata i aktivnosti. Znate kako radimo zaista, ali nekako sve u krug i nekako nikako da se nešto završi i nikako da se nešto konkretno desi, vidi stalno nešto, isto i stalno u krug, ali prosto to su takve delatnosti. Naša firma je takva, mi se bavimo takvim delatnostima i jednostavno svakog dana isto, a opet drugačije. Radimo zaista, sve radne jedinice su aktivne, mnogo posla. Maj mesec je mesec kada negde najviše ekipe radne jedinice Zelenilo imaju posla. Uveliko se radi na košenju trave. Trava istim intenzitetom raste u svim delovima grada. Mi imamo toliko ljudi koliko imamo prosto. Ne možemo u istom trenutku da stignemo u sva stambena naselja, u sve parkove. Pravimo neku dinamiku radova, radimo u dve smene trenutno na košenju i zaista ulažemo maksimalne napore da stignemo do svakog našeg naselja i svake naše javne zelene površine. Evo konkretno ovih dana se nalazimo u naselju Rasadnik. Planiramo već danas da uđemo u naselje Ujedinjene nacije i kada budemo odradili ta dva naselja, onda ćemo jedan od tih ko zna koji krug po redu završiti i krenuti sa novom. Međutim, istovremeno postoje neke javne zelene površine kao centar grada, arheološki, pionirski park, park Bagdala, gde prosto sada je vreme i ekskurzija i turističkih poseta našem gradu i poseban akcenat mora da se obraća na te površine. Takođe, neprekidno se odvijaju razne aktivnosti na teritoriji našeg grada, kako na selu, tako i u gradu. Svi se obraćaju nama za pomoć, da učestvujemo u toj organizaciji, u sređivanju i onda nekako kad hoćete svima i da izađete u susret i da pomognete i da se to sve odradi, onda ti zadaci se nižu, poslova je previše. Sa druge strane, radna jedinica Čistoća, imamo puno problema sa voznim parkom, sa kamionima, ja sam zaista zahvalna svim našim sugrađanima koji se javljaju i gde mi recimo ne stignemo u toku dana. Oni su navikli na nas da prosto po satu, onako kako oni kažu, da li je to 10, 11, 9 sati, da naše ekipe budu prosto u njihovim, da li seoskim mesnim zajednicama ili gradskim, i da tu na licu mesta mi preuzmemo to smeće. Međutim, nažalost, zadnjih dana, što zbog novog sistema tih javnih nabavki, što zbog popravki i kvarova koji se dešavaju na našim kamionima koji su relativno stari, malo kasnimo sa tim rasporedima i zaista hvala našim sugrađanima na strpljenju i na razumevanju pre svega. Ja očekujem da u narednim danima sve to bude regulisano i dovedeno u jednu normalu. Mi smo u procesu javne nabavke za dva nova smećara, u procesu javne nabavke za dva polovna smećara i zaista kada to bude bilo privedeno kraju, ali kažem, nažalost, zakonski rokovi su takvi kakvi su i ono što bismo mi želeli da bude sutra, to mora da se čeka od 30, 60 pa i više dana. Tako da trudimo se, u toku je pranje svih saobraćajnica, javnih površina, zoohigijenska služba radi punom parom, puno smo angažovani u seoskim mesnim zajednicama, a ono što je dobra vest i to je da je prethodnih dana gradska uprava završila proces javne nabavke, u toku je potpisivanje papira i u narednim nedeljama se očekuje početak izgradnja novog prihvatilišta za pse na lokaciji našeg reciklažnog centra iz staklenika. Uveliko sadimo cveće i vršimo zamenu rasada na cvetnim površinama. Takođe, naravno, gore kada govorimo o nečemu što je naša osnovna delatnost, to su pogrebne usluge. Očekuje nas uskoro proširenje novog kruševačkog groblja. Uveliko radimo na izgradnji grobnica, ali i izgradnji okvira. Asfaltiraju se staze na novom groblju, betoniraju se trotoari. Zaista jedna aktivnost svakodnevna. Što se tiče
održavanja vodotokova drugog reda i hitnih intervencija. Mi smo završili u Kruševici, vi ste baš sa nama i gradonačelnicom nedavno bili tamo na terenu kada smo radili izgradnju onog mosta. To je završeno sve i sada se radi onaj drugi deo, znači sada će ovaj deo sela biti funkcionalan i koristit će se ti putevi, a mi zajedno sa štabom za vanredne situacije sada krećemo drugi onaj deo, onaj drugi prelaz, tako da eto sa te strane u Bukovici radimo, maksimalno smo znači angažovani svakog dana, očekujemo da krenemo sa realizacijom projekta koji finansira Ministarstvo zaštite životne sredine, a to je uklanjanje divljih deponija. I to je stvarno jedan problem gde mi ne vidimo u ovom trenutku, sem nekih kaznenih odredbi, ali baš onako drastičnih, neko rešenje. Vi znate da smo i prošle godine sprovodili taj projekat i jednostavno postoje neke rak rane i neka mesta na teritoriji našeg grada i seoskih mesnih zajednica i gradskih, gde je borba neprekidna, ali se teško, teško izlazi na kraj. Znači, to su Bivoljski ključ, to je lokacija starog Čitlučkog mosta, to je već u centru grada, onda kod Matiza, zatim kod Buvljaka, kod skloništa, kod Haz grada. Prosto to je borba sa vetrenjačama, verujte. Mi, to nije naša osnovna delatnost. To ne bi smeli ni građani da rade. Znači, postoje kontejneri veliki, postoje kontejneri od 1 kubik, postoje kante za smeće, postoji deponija da se odveze. Sve je dozvoljeno, samo nije dozvoljeno formiranje divljih deponija. Ali jednostavno, prosto, još uvek naša svest, kada govorimo puno puta, je na tom nivou ili mi ne želimo, ili jednostavno nemamo sluha da svi zajedno pokušamo da sprečimo stvaranje tih divljih deponija. I evo mi već u narednim danima u saradnji sa gradom očekujemo realizaciju tog projekta da po ko zna koji put pokušamo da očistimo te divlje deponije. Vi znate da mi svake jeseni onu našu akciju sprovodimo i tada se sve to čisti. Ali verujte, mi u saradnji sa komunalnom inspekcijom na mesečnom nivou sklanjamo te deponije i opet se one stvaraju i opet naši sugrađani tamo bez problema odlažu sav otpad. Tako da jednostavno do trenutka kada ne budemo krenuli da stavljamo kamere, da prosto privodimo pravdi počinioce tih dela, nećemo moći drugačije. Ono što je zapaženo prethodnih dana, to je veoma velika prisutnost vandalizma, negativne energije. Videli ste šta se dogodilo sa spomenikom knezu Lazaru gore na lokaciji starog aerodroma. Mobilijari koje smo u martu mesecu postavili na lokaciji Ujedinjenih nacija, bara, bagdale, neprekidno trpe prosto razaranja, uništavanja. Zajedno sa komunalnom policijom pokušavamo da se izborimo i apelujem, evo i ja ovog puta, da zaista nema razloga da sve te sprave koje služe za igru naše dece doživljavaju takve lomove i takve oštećenja, posebno zato što su preskupi delovi za te mobilijare, a i zato što su sami oni skupi, a u prvoj liniji zato što ne ostavljamo prostor našoj deci za igru, što je negde veoma bitno. Tako da, eto, kažem, aktivnosti su nam neprekidne i trudimo se i radimo neprekidno. Ovo su sve redovne aktivnosti. Negde ste pomenuli i izgradnju azila za pse. To je važna stavka i važan deo projekta regionalne deponije u Srnju koja pokušavamo da sredimo. Tačno tako je. Taj projekat izgradnja regionalne deponije sada još uvijek se nalazi u fazi privođenja kraju eksproprijacije, dodatne eksproprijacije zemljišta. Naime, tamo jako postoji dovoljna površina koja je u vlasništvu grada. Javili su se problemi od strane konsultantskih kuća koje su zadužene za izgradnju budućeg regionalnog centra i prosto ti objekti zahtevaju neki drugi geografski položaj i zato je neophodno izvršiti eksproprijaciju dodatnih površina. To je sada u toku, to rade
kolege iz gradske uprave u saradnji sa ministarstvima i to negde ide svojim tokom. Prosto sada je svuda u svetu stanje takvo kako jeste i mi se nadamo da, eto, dešavaju se pomaci, radi se na tome, a jedan od prioriteta i uslova da se krene sa izgradnjom regionalnog centra bio je izmeštanje azila za pse. Tako da, zahvaljujući gradu i sredstvima, mi krećemo sa prvom fazom izgradnje prihvatilišta za pse. Ono što je veoma značajno, to je da će prihvatilište biti mnogo bliže gradu. Biće dostupnije svim našim sugrađanima da dođu, da obiđu sve te pse, da možda u dome ili ukoliko reše da svog ljubimca i dovedu prosto da jednostavno više nisu sposobni da se brinu o njima, to će se tu na toj lokaciji mnogo lakše odvijati. Ono što je takođe značajno, to je da kada bude se reciklažni centar preselio jednog dana na lokaciju budućeg regionalnog centra za upravljanje otpadom, onda mi zaista imamo velike planove da na toj lokaciji napravimo pansion i hotel za pse. Jednostavno, to je nešto što je trend u čitavom svetu. I hteli mi ili ne, ako i sami pogledate i kad šetate ulicom, skoro svaki drugi naš sugrađanin šeta kućnog ljubimca, tako da je to nešto što je nama potrebno u ovom trenutku kao gradu koji ima preko 100.000 stanovnika i jednostavno to je nešto što mi trebalo bi da imamo. I onda, znači, kada se bude završila sva ta papirologija i sve to što se očekuje od svih službi, što vlade, što naše grada, onda će se valjda krenuti sa izgradnjom tog regionalnog centra. Mi ćemo sve to propratiti, a malo je vremena da pričamo o svim aktivnostima koje vi imate. Negde ćemo to morati iz faza, kao i vi ove vaše radove. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama.